Kaže naš narod, konac delo krasi, a pred sam kraj naše današnje emisije imamo i opet sjajne goste. Naime, evo jedan mali kraći uvod. Danas je Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Obeležava se sa ciljem da se ukaže na rasprostranjenost te negativne društvene pojave i promovišu efikasnije mere za njeno suzbijanje. Ovaj dan se obeležava 9. decembra, počeo je tamo negde 2004. godine, pošto su godinu dana ranije, verovali ili ne, u Meksiku, Ujedinjene nacije osvojili konvenciju protiv korupcije, čiji su ciljevi unapređenje i jačanje mera za efikasnije i uspešnije sprečavanje i borbu protiv korupcije. Srbija je konvenciju ratifikovala 2005. godine u Skupštini tadašnje Srbije i Crne Gore. I od tada korupcije nema u Srbiji. Da li sam, gospodine Matić, u pravu? Pa prvi deo vaše izlaganja, ovaj šalji komentar, to zaista, nažalost, nismo uspeli da korupciju svedemo na neke prihvatljive društvene nivoe, koji inače postoje u svetu, ali mi se nadamo da će i ova naša današnja aktivnost i jedno šire društveno angažovanje dovesti od toga da korupcija neće određivati niti našu budućnost, niti našu sadašnjost. Ovogodišnji indeks percepcije korupcije je za Srbiju 3,5, bio je 3,3, samo da kažemo na toj skali, a ide se od 0 prema 10, znači da je 10, to je super, nema korupcije, a mi smo ovde negde na početku. Pa ja bih rekao da su naše očekivanja bila još mračnija. Međutim, ono što je vrlo značajno jeste da ukažemo javnosti i građanima Srbije da ta korupcija u stvari će odrediti našu neku budućnost na putu ka Evropskoj uniji i izveštaj Evropske komisije koji je došao i dostavljen organima vlasti i javnosti Srbije ukazuje da je za njih mnogo važnije pitanje korupcije nego što je, na primjer, pitanje Kosova. I mi ćemo Kosovo nekako rešiti, oko Kosova će nas nekako i uceniti i naši političari će naći neko rešenje, međutim, korupcija će ostati ovde i ono što je mnogo važnije, ta korupcija dotačenje svakog građanina pojedinačno samo zavisi od situacije u kojoj se nalazi. I to je jedno zlo društveno, to je jedan mafijaški način organizovanja, i on jako puno košta građane Srbije i uopšte tamo gde se to pojavljuje i ukoliko želimo da budemo bogatije, demokratskije, pravednije društvo, mi tu korupciju zaista moramo da rešimo u budućnosti. Industrijski sindikat Srbije u poslednja, evo kažemo, 2 dana zaista ima dosta aktivnosti. Naime, održano je sastanak u Privrednoj komori Srbije sa ciljem da se sumiraju rezultati u ovoj godini. Kakvi su rezultati? Ako smemo da kažemo. Pa kažemo, znate šta, mi kad odemo u stvari da sumiramo rezultate, mi unapred već znamo, zato što smo aktivni učesnici u toku godine svih aktivnosti. Mi pre svega donosimo zaključak da li smo mi tim rezultatima zadovoljni, da li smo dovoljno uradili, ali mi smo inače kao sindikat i članice globalnog dogovora Ujedinjenih nacija. Nažalost, jedini smo sindikat u Srbiji koji je sebi našao mesto u toj organizaciji i ono što je jako važno, planovi za 2012. godinu su znatno ambiciozni kada je u pitanju korupcija, jer smo se i mi umeđu vremenu malo izveštili. Na kraju krajeva država Srbije je preduzela nekoliko važnih koraka i po pitanju zakonodavstva, međutim praksa pokazuje da to zakonodavstvo još uvek nije zaživelo, institucije nisu dorasle nivou korupcije koji kod nas postoji i, na primjer, podatak jeste da kada se građani oko korupcije izjašnjavaju, oni političke stranke stavljaju, na primjer, na 3. mesto. Kada tako visoko imate vlast pozicioniranu, a stranke jesu u vlasti i one koji nisu, onda možete da shvatite kako će u stvari težak zadatak biti državnih institucija koji su ti političari napravili da reše problem korupcije. Industrijski sindikat Srbije obeležio je danas u Subotici ovaj međunarodni dan, a gospodine Grozdanoviću, ne samo u Subotici, bilo je još u nekoliko gradova u Subotici. Da, Industrijski sindikat kao član globalnog dogovora za Srbiju je organizovao danas u 3 grada. Jedan grad je Beograd, drugi grad je Zrenjanin i 3. grad Subotica. Svi naši sugrađani koji su u intervalu od 10:30 do 13:30 ili 14 časova prošli kroz grad, mogli su da vide tu vašu akciju i naravno da popune i upitnik. Kako ste vi zadovoljni sa akcijom, sa rezultatima akcije i odzivom? Odziv po nama je bio odličan. Pošto, ovo prvi put radimo u gradu Subotici, nismo očekivali ne znam koliko i ne znam šta. Krenuli smo sa 100 anketnih pripremljenih listića. Mi smo danas vrlo zadovoljni, a možemo da kažemo da je 96 građana Subotice učestvovalo u akciji, odazvalo se, odvojilo vreme, popunilo upitnik. To po nama govori da ljudi jesu zainteresovani za akcije ovakvog tipa, da jesu zainteresovani
za razrešavanje problema koji kao društvo imamo i radit ćemo i dalje na tome. Kod mene je upitnik te ankete o korupciji. Evo druga tačka kaže, po vašem mišljenju, kojoj od ovih institucija sa liste je korupcija najraširenija? Vi ćete dozvoliti da ja samo navedem. Kaže, zaokružite 4 odgovora: Republička vlada, parlament, opštinska administracija, vojska, carina, poreski organi, sustav, policija, telekom, elektrodistribucija, zdravstvo, agencija za privatizaciju, agencija za strano ulaganje, direkcija za robne rezerve, Narodna banka, financije, policija, školstvo i tako dalje. Ja verujem da bi mnogi gledalci zaokružili skoro sve. Pa mi morali smo se ograničimo ipak na nekoliko, jer te ankete ne služe samo da bi građani iskali možda neki bes ili rekli svoj stav. Mi te ankete koristimo pre svega da ih analiziramo i da na osnovu dobijanih rezultata planiramo neke aktivnosti. Ono što je takođe jako važno, kad govorimo, na primjer, u Subotici 94 ili 6 anketnih listića, to jeste mali uzorak za Suboticu. Međutim, mi u našim povereništvima, a ima ih 124, znači širom Srbije, takođe našim članovima zaposlenima dajemo mogućnost da te anketne listiće popune, onda će to biti, da kažem, znatno reprezentativni uzorak i na osnovu toga mi ćemo imati ipak neke rezultate koji će nam omogućiti da malo bolje sagledamo kakvo je stanje po pitanju korupcije i borbe protiv te korupcije i mi ćemo naše rezultate dostaviti i vladinim agencijama i nevladinim organizacijama koje se nisu nešto danas pretrgle da obeleže ovaj dan, a koji su inače nastale da bi se borili protiv korupcije ili da se bave antikorupcijom, tako da nadam se da će ta naša istraživanja u stvari doprineti da i oni za 2012. godinu realnije postave neke svoje ciljeve i da shvate da su i očekivanja od njih takođe velika i da treba na kraju krajeva da počnu da se bave tim poslom zbog koga su i osnovani. Gospodine Matiću, da li je moguće da se korupcija iskoreni kod nas? Koja su sredstva i načini da se to uradi? Ja ću vam samo reći da nema veće sile nego što je država. I ukoliko postoji politička volja u Srbiji, mi to dobro znamo, ukoliko postoji politička volja, to može da se reši. Ako je bilo dovoljno jedno ili dva obraćanja predsjednika države ljudima koji na Kosovu drže blokade i tako dalje mesecima, onda ja duboko verujem da postoji mogućnost da se korupcija u Srbiji iskoreni, ali za to je, kao što sam rekao, i za mnoge druge stvari potrebna politička volja. U Subotici, pored ove današnje akcije, gospodine Grozdaniću, otvorena je i regionalna kancelarija u Subotici, jer tako na drugom spratu nove opštine, soba broj 29, glavni odgovorni po pitanju žalbi, pritužbi na korupciju ste baš vi. Ne samo za, znači, reč o korupciji. Sa ponosom kažemo da je Industrijski sindikat Srbije otvorio regionalnu kancelariju u Subotici, prvo za rad sindikalne organizacije i za probleme radništva i ljudi iz sveta rada, a ne malu stvar, radit ćemo i korupciju. Da li ima neki telefon na koji mogu naši gledalci da vas pozovu? Da li ste dobili? Isključivo sada samo na telefon 064 655 0075, jer još uvek imamo nekih tehničkih problema oko puštanja kancelarije u pune kapacitete sa aspekta tehnike. Nemamo direktni telefon, ali u vrlo kratkom vremenu ćemo i to... Pa ja očekujem za 10-15 dana da ćemo i javit ćemo vam sigurno. Dobro, ali radno vreme kancelarije? Radno vreme je za sada od 15 sati do 17 sati, svaki dan, sem subote i nedelje. Dobro. Naši gledalci koji nisu bili u mogućnosti da popune ovu anketu o korupciji, da li to mogu da urade kod vas u kancelariji, eventualno? Ili vi danas zaokružujete ovu akciju pa podnosite rezultate? Znači, sa ovim danom mi smo u stvari završili tu aktivnost. Mi očekujemo da iz naših povereništava samo stignu popunjeni anketni listići, jer kad bismo sada dopunjavali stalno sa po nekoliko primjeraka, onda u stvari ne bismo mogli da se bacimo na istraživanje, analizu svega toga, ali biće, da kažem, prilike i nažalost biće prilike da se još i dogodine aktivno bavimo ovim problemom o kome večeras govorimo i ja verujem da će građani, ukoliko dobiju informaciju ili ukoliko na adekvatan način od institucija dobiju signal da korupcija je jedno zlo koje mora da se iskoreni, oni u stvari treba da budu nosioci te aktivnosti. Ono što, na primjer, našem zakonodavstvu hvali jeste da takozvani uzbunjivači, to su ljudi, osobe koje ukazuju na korupciju, oni ne smiju da imaju nikakve posledice. Kod nas danas prijaviti bilo, ne znam, neku osobu ili tako, možete na kraju da završite sa visokim sumama obeštećenja ili čak vi da potrafite ovaj zatvor. Tako da, kažem, ima puno stvari koje treba uraditi. Ja mislim da smo mi zaista na ispravnom putu i
pozivam i drugi sindikate da se uključe, jer nam je dosta da naši poslodavci kod kojih radimo nas pitaju, jer imate nekog da damo pare pa da završimo neki posao. Mislim da, evo, vidite dok je to došlo. Vi ste otvorili jednu interesantnu temu za razgovor, međutim, mi nažalost nemamo vremena da bi sad tu priču proširili, jer to je možda i najbolnija tačka da bi možda bi nekog i prijavio ili nekog svog poslodavca i ostalo, ali to ne čini iz straha za sopstvenu egzistenciju. A i to mora da se iskoreni. To je tačno, ali postojanje kancelarije u Subotici, ovo što vam je kolega Dragan rekao, upravo ukazuje da ćemo mi pokušati dogodine da nađemo način da ljudi sasvim bezbedno mogu da iznesu problem korupcije, da će biti potpuno zaštićeni. Normalno to može da se radi i na način da ne morate da imate direktan kontakt, niti sa nama, nepoverenje je veliko, ali o tom potom, pa kad budemo, da kažem, iznašli takav jedan modalitet, onda ćemo verovatno to građanima Subotice i Srbiji reći. Ne, ali ovde treba, ja se izvinjavam, ovde treba obavezno nešto reći. Da pričamo na ovu temu, treba reći da postoje više modela u svetu. Evo, interesantan je taj američki model koji zakon štiti ljude koji prijave korupciju, da idu toliko daleko da čak tim koji prijave ljudima korupciju, ako se korupcija dokaže, oni su zaštićeni i dobijaju 10% vrednosti od dokazane korupcije. Da ne govorimo da je možda uspešniji hongkoški način rešavanja. Znači, ozbiljni ljudi u ozbiljnom svetu su shvatili problem i pokušavaju da ga razrešimo. Znači, naša ideja jeste ovde da krenemo da rešavamo probleme i da kao sindikalci, osim problema koje imamo normalno kao svet rada, imamo osjećaj i za društvene probleme i da probamo i tu da pomognemo, da utičemo, da se stvari počnu rešavati. Za kraj, kratak jedan odgovor. Sledeće godine, 9. decembra, da li možete da obećate da ćemo na ovoj skali, što smo pominjali na početku razgovora, biti recimo 5,5, da se pomerimo prema gore? Što se tiče Industrijskog sindikata Srbije, ja mogu da dam obećanje da ćemo se mi aktivno zalagati da dođemo do tog procenta koji ste vi rekli, ali verujte, to u visokoj meri zavisi upravo od onih ljudi koji ovom zemljom vladaju, oni koji su u institucijama, i bojim se da najavljeni izbori dogodine, znači na početku, da kažem maju i junu mesecu, će u velikoj meri ugroziti taj procent o kome vi sada govorite i koji prizivate. A ja se baš ponadao da će 2012. da nam svane malo. U svakom slučaju, mi ćemo pratiti, naravno, vaš rad. Mi vam želimo mnogo uspeha u vašem radu i u toj borbi, da kažemo, da se korupcija iskoreni. Tu će trebati mnogo, što bi rekao Winston Churchill, znoja, krvi i suza, ali ako budete i uporni u svojim nastojanjima, ja verujem da ćete i uspeti. I da zakažemo, ako ne prije, onda 9. decembra sledeće godine ponovo, pa da sumiramo rezultate. Ja bih samo vama dodao na to što ste rekli o Winstonu Churchillu, i on rekao, borit ćemo se svuda, borit ćemo se na plažama, borit ćemo se svuda širom naše zemlje, i oni su na kraju pobedili. Ako mi budemo sledili reči Winstona Churchilla, onda ćemo verovatno iskoreniti korupciju. Ja se nadam i stvarno vam želim da uspete u svojoj nameri. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju u emisiji U jednom danu Red 9 televizije.